Ćao, ja sam Ivana. Ćao, ja sam Goran. Dobrodošli na naš YouTube kanal. Dva ranca, beg iz kanca. Sada ćemo pričati o Tajlandu i tome šta sve možete da obiđete za 24 dana, koliko smo i mi bili. Da, rećemo vam gde smo mi tačno bili i koje sve mesta predlažemo da obiđete. Mi smo krenuli od Aonanga, leteli smo iz Budimpešte preko Stokholma do Krabija, to smo pričali u nekom od prethodnih videa, leteli smo sa Norwegianom, to je low cost kompanija i najpovoljnija opcija da stignete do Tajlanda vam je upravo ta. A Aonang smo izabrali kao polaznu tačku zato što odatle možete ići na mnoge neke izlete, dobra je lokacija da se krećete dalje kroz ovaj, taj neki deo Tajlanda i popularne turističke destinacije. Da, imate izlete na Four Islands, Riley Beach, Pranang, Phi Island, Maya Bay, sad da ne nabrajamo ovaj dalje. Snimili smo sve detaljnije u posebnom videu gde smo pričali o Krabi i Aonangu, pa tu pogledajte sve detalje kako da se krećete i koje su neke cene što savjetujemo. S tim što Maya Bay trenutno ne radi, zbog masovnog turizma, oštećen je koralni greben i trenutno se obnavlja, tako da možete da vidite negde iz daljine. Pa sad, ukoliko vam je to interesantno, možete ići na taj izlet, ukoliko ne, neke od ovih drugih stvari što Ivana predložila. U Aonangu smo ostali 3 dana, šta sve da probate u Aonangu, da se hranite, smo pričali u samom videu o Aonangu. Ako vam je interesantno, možete ići tamo i ostati kao i mi, recimo negde 3-4 dana, zavisi kako se uklopite i koliko imate vremena na Tajlandu. Mi smo iz Aonanga dalje put nastavili za ostrov Koh Samui, tamo su bili 8 dana ukupno. Bili smo u 2 mesta, u Lamaju i u Čavengu. Da, izabrali smo 2 lokacije na ostrovu kako bismo mogli da obiđemo jedan deo ostrova, s obzirom da nismo vozili motor. Jedini način da obiđete ostrovo je red track. I u tome, mislim, kako se kretati po ostrovu smo pričali takođe u videu o Koh Samuiju. Kao što je ona rekla, 8 dana smo ostali tamo, može vam biti dovoljno i manje, a sad zavisnosti od toga šta i kako planirate još da obiđete, predložit ćemo kasnije još neke destinacije, eto, isplanirati koliko dana vam je dovoljno. Što se tiče nastavka putovanja, sa Koh Samuija smo se vratili do Suratanija i odatle smo autobusom išli skroz do Bangkoka. Imate i opcije da idete recimo do Suratanija i odatle da idete avionom do Bangkoka. Mi smo odabrali prevoz autobusom jer nisu neke velike destinacije. Mislim, jednu noć provedete u autobusu, nije ništa naporno, udobni su im autobusima, dosta mesta za noge. Tako da, eto, preporučujemo da se krećete autobusom kroz Tajland. Isto, ima noćni voz, pa ako mislite da vam je to konformno, možete tako. U Bangkoku smo ostali prvo 6 dana i želeli smo da istražimo grad. Izabrali smo tu opciju da ostanemo malo duže. Ukoliko ne želite, možete iskratiti boravak za par dana i bit će vam sasvim dovoljno. Mi smo od gradske buke i vrućine hteli da pobegnemo malo u prirodu, pa smo otišli u Kanchanaburi zbog vodopada Eravan koji su u blizini. Da, malo smo hteli da se oladimo, kao što je Ivana rekla, i potražili smo spas u prirodi. Preporučujemo, toplo vam preporučujemo vodopad Eravan, jer je priroda prelepa, džungla je, vodopad i 7 nivova vodopada imate tamo. I to smo isto pričali detaljno u videu o Kanchanaburiju. To je bio naš beg, otišli smo tamo na 2 dana. Nakon toga smo se vratili za Bangkok još jedan dan. Bili smo smešteni na 2 dela Bangkoka. Prva 2 dana smo bili smešteni u kvartu koji se zove Bangrak i iz njega smo obišli neke delove grada koji su nam bili interesantni tu. Pričali smo takođe i o Bangkoku. Nakon toga smo bili smešteni u centru grada i odatle smo više manje obilazili sve jer je sve blizu, dosta smo koristili Tabanić Tours, tako da smo šetali kroz grad, nismo se puno vozili gradskim prevozom iz razloga što je autobus dosta spor, a
metro je skuplja varijanta i nije baš stajala toliko blizu ove našeg smeštaja. Tako da, eto, ovaj, detaljnije u videu o Bangkoku, a predlog je da, eto, ostanete ili 7 dana ukoliko preferirate da osetite malo ludu atmosferu grada i street food i da istražite sve i svašta, da vidite te različitosti. Predlažemo da ostanete 7 dana, ako ne, promenićete više negde na moru. Tako da, spram vaših afiniteta. Da, i tako što je Goran rekao, iskrenčeno burje smo se vratili u Bangkok na jedan dan da bismo nastavili put ka Chiang Mayu ili Chiang Mayu, kako se kaže. Da, da. Da smo ostali par dana, tačnije 3, i dalje smo nastavili put ka Vijetnamu. Upravo smo se i zato što smo rekli vratili u Bangkok da bi otišli do Chiang Maya noćnim vozom, ali da. S obzirom da nije bilo voznih karata, da na stanici da su nam stanici rekli da voznih karata nema i uputili su nas na neku agenciju koja je u slopu stanice, da bi nam u agenciji rekli da preko njih mogu da se kupe karte, tako da agencija otkupi karte od na železničkoj stanici, kupi određenu količinu karata i onda ih preprodaje po duplo većoj ceni. Tako da ako planirate da idete do Chiang Maya iz Bangkoka vozom, najbolje da kupite par dana ranije kartu. Da ne bi došli u situaciju kao mi, da dođemo da kupimo kartu i da se desi to. Da. Mislim, bila je karata, ali za treću klasu sedeće da. Voza, putuje se preko 12 sati, tako da nisam se baš odlučila za tu varijantu, nego smo pre izabrali autobus, koja je bila i jeftinija varijanta i na kraju se ispostavilo da je skroz okej, prošla vožnja. Ovaj, tako da smo stigli posle noćne vožnje u Chiang Mai. Chiang Mai, da. E sad, video za Chiang Mai nismo snimali, pa evo Ivana će nam reći par stvari nekih o Chiang Maiu da znamo. Da, mi smo u Chiang Maiu bili u aprilu, u nadi da će proći ona smoky sezona koja traje koja je uglavnom u martu najjača. Sad šta je smoky sezona? Uglavnom lokalci iz okoline grada pale šume kako bi posle kišne sezone koja sledi lakše došli do pečurki koje beru i prodaju, zato što su pečurke skupe, a oni gledaju na taj način da zarade. Onda je dim i veliko zagađenje u gradu, tako da smo čak morali maske da nosimo. Da, išli smo sa maskama. Da, nije baš bilo ni prijatno na onoj vrućini i baš je bio dim, tako da ukoliko idete na Tajland, raspitajte se kad je ta sezona. Mi smo se nadali da će proći, ali eto, nije prošla do sredina, do početka aprila tačnije. Tako da, eto, ne preporučujemo baš da idete u tom nekom periodu. Nama se to nešto nije svidjelo iz tog razloga. Gde god da smo išli, bilo je baš veliko zagađenje, nosili smo maske, kao što je ona rekla, i kada smo išli u neke hramove koji se nalaze van grada i odakle se pruža prelep pogled, kad je lepo vreme, nije se vidjelo ništa. U Chiang Mai imate i gradski prevoz, što je dobra opcija. Cena karte je 20 bata. Dobri su autobusi, udobni, klimatizovani, nije bila gužva. Autobus čak taj za 20 bata ide do aerodroma, tako da vam je to najbolja opcija da stignete do aerodroma. Ukoliko ćete da perete veš, isto vam je dobra opcija da ga perete tamo, ali imate dosta ovih samouslužnih perionica. Ono što je isto dobro, Chiang Mai je, da kažem, grad koji je prepun hramova. Imate mnogo toga zanimljivog da obiđete i da vidite i da saznate. Preporučujemo da obiđete ovaj grad i ukoliko ne idete u toj nekoj smoky sezoni, bit će vam perfektno. To bi bilo to što se tiče onog što smo mi videli, a sada ćemo se vratiti na početak u Aonang i odatle ćemo krenuti da damo još neke predloge šta možete da obiđete. Da, kao što sam rekla, na početku mi smo ostali 24 dana, a evo neke predloga kako možete da se iskombinujete. Ukoliko se odlučite da letite isto za Krabi, to je Aonang, možete ostati 3-4 dana. Mislim da je to sasvim dovoljno da obiđete sve okolne plaže i da odete na izlete, pošto samo mesto nije neka specijalna plaža. Odatle dalje možete nastaviti, ukoliko želite na ostrva da idete, možete nastaviti na Koh Samui, Koh Phangan ili Koh Tao, ta tri ostrva su blizu jedan drugog. Ili možete otići na Phuket. Da, Phuket je isto onako zanimljiva varijanta, samo što je tamo previše turista i od koga god smo čuli, ko je god bio tamo, kaže da je ono nevjerovatno velik broj turista i gužva na plaži i gužva za neke lokacije za fotografisanje.
i ima više i smeća i zagađenja i svega. Da, tako da, i cene su malo jače. Da, i cene su malo jače, da. Sad, pored, u okolini Phuketa imate nacionalne parkove koji su isto lepi, koje mogu da se obiđu, tako da ukoliko planirate da ostanete nešto duže, možete obići i njih. Ono što verovatno i znate već, ali napomenut ćemo, vizu za Tajland dobijete na 2 meseca, tako da možete ostati tamo 2 meseca. Ukoliko imate vremena, bavite se nekim online poslom ili šta god, 2 meseca možete ostati tamo i obići celu državu detaljno. Mada mi svakako preporučujemo da odete i do Vijetnama, ali i u tome u nekom drugom videu. Da. Da, da kad smo išli bili te tri ostrva, samo kažem malo detaljnije. Mi smo bili na Koh Samuiju, isti trajekt koji ide iz Luke Surat Thani. Prvo staje na Koh Samui i produžava samo na Koh Phangan, tako da ista ruta ukoliko se odlučite za to. Koh Phangan je više, ima nekih žurki. Da. I tako pogotovo kad imamo kad su oni full moon party, mi smo želili to malo da izbignemo pošto smo u tako nekom periodu stigli. Pa smo želili više da se odmorimo, ali kažu da je ostrovo isto prelepo, ima lepo plaže i odatle postoji čak izlet na ostrovo Koh Tao koje isto dosta preporučuju, pa eto, nismo videli, ali možemo da preporučimo. Da, definitivno iz nekih slika što smo videli po tim turističkim agencijama, I nekih videa što smo gledali, možemo da preporučimo i Koh Phangan, možda ćemo neke naredne godine otići i tamo. Koliko godina nas Tajland nije fascinirao, nešto previše, ali o tome ćemo isto u nekom narednom videu. Ipak, možda bi otišli na neko mesto koje je onako lepo i gde nema puno turista. Kao što je ona rekla, full moon party je bio kada smo mi išli. I mi smo to hteli da izbegnemo, bilo je nevjerovatna gužva tamo i za full moon, tokom full moon partija, odnosno tokom punog meseca i par dana okolo, cene su dosta više i cene po restoranima i cene smeštaja, tako da, eto, ako ne idete isključivo zbog full moon žurki, izbegnite taj period. Da, dalje možete ići do Bangkoka sa ostrva, kao što smo mi radili, ili ako letite u Bangkok, onda iz Bangkoka možete na neko od ovih ostrva. U Bangkoku, eto, predlažemo da ostanete jedno 4-5 dana, minimalno što se nas tiče, da biste uspeli da istražite sve delove grada, da obiđete znamenitosti koje vas interesuju i prosto doživite to što je drugačije. Da, doživite tu energiju grada. Inače, Bangkok je najposećaniji grad na svetu, preko 22 miliona turista godišnje dođe u Bangkok. Ogroman je zaista grad. Ima mnogo toga da se obiđe, što je Ivana ispomenula, a vi ćete vidjeti šta vam je najinteresantnije. Ono što isto nije loše možda da znate je i to da bukvalno na svakom koraku imate nešto da pojedete, jer je Bangkok prestonica, svetska prestonica street fooda. Mnogi od tih tezgi nisu registrovane, nemaju otvorene firme, a kako rešavaju to? To rešavaju sa donacijama policiji. Da, tako da, eto, nazovite lep naziv. Da, lep naziv za mito korupciju, tako da, eto, ako idete, znajte da treba da ipak malo ošacujete, da vidite gde vam je dobro da jedete, a gde ne. Cene su zaista onako šarolike i bukvalno i u restoranu možete da jedete za euro, euro i po, do nekih 7, 8 do 10 evra, zavisi šta jedete. Da, i gde sedete. Da. Tako da, ili na ulici isto možete jesti za euro sve i svašta, ceđenih sokova i mnogo toga možete naći zanimljivog u Bangkoku. Samo pazite, nemojte da se ugojite. U videu o Bangkoku možete vidjeti i više detalja, da sad ne dužimo. I još za kraj, mislim ima... Pa, dobro, možemo spomenuti i Kanchanaburi. Ako idete u Kanchanaburi, pa imate možda više dana za Kanchanaburi. Obiđite i sam grad Kanchanaburi i most na reci Kwai, to smo naravno rekli u videu. I takođe tu imate još neke vodopade, pa ukoliko idete u nekoj kišnoj sezoni, kada su ti vodopadi onako malo lepši, spektakularniji, možete otići i na njih. Njih smo spominjali i u blog postu o Kanchanaburiju i čini mi se u videu, ali proverite. Da, tu možete ostati onda par dana, ukoliko imate vremena i ukoliko želite da obiđete prirodu koja je stvarno lepa i, hajde kažemo, za neki kraj ili za početak, zavisi da li idete od juga ka severa ili od severa ka juga, je Chiang Mai sa okolinom. Da, Chiang Mai, Chiang Rai, da. To su isto zanimljive opcije da se vide. Takođe, Ayutthaya. Da, Ayutthaya je blizu Bangkoka, postoje neki
dnevni izlet i možete otići sa nekim spavanjem, da kažemo, a možete otići ujutro, vratiti se uveče. Imaju prijevoza lokalnog, čini mi se imaju neke agencije koje rade, tako da se raspitajte ukoliko vas i to interesuje. Da, to je drevna predstavnica Tajlanda, pa svakako nije loše i da se i to vidi. Mi nismo stigli ovog puta, pa sad vidjet ćemo neki drugi put. Sve u svemu, eto i to je opcija koju možete da vidite i ukoliko želite neko letovanje, možda neko letovalište blizu samog grada Bangkoka, možda da možete da odete i u Pataju. Takođe, isto u posljednje vreme često i Qatar Airways ima neke letove do Pataje koji budu povoljniji recimo nego do Bangkoka, tako da eto, pogledajte i to, da, istražite. Možete da možete razne kombinacije da napravite to šta bit će koliko ostati, eto mi smo dali neki ako predlog sprem našeg utiska, pa... Da, vi ćete već vidjeti. I sad, ukoliko ste se zainteresovali za temu Tajlanda, možete pogledati detaljnije neke druge videe vezano za Tajland koje smo snimali po delovima. Mislim da smo rekli sve, ukoliko vas nešto interesuje, pišite u komentare, rado ćemo odgovoriti, izaći u susret, pomoći ako nekako možemo, to je bilo to od nas do danas. Da, možete da nam daj na društvenim mrežama, pisati na Instagramu, smo isto koji gledali sebe iz Kanca, na Facebooku smo Jeftino putuj, taj ti se znate jeftinoputuj.com, tako da... Da, tako je, to je to i vidimo se u nekom narednom videu. Vidimo se, ćao. Ćao.